interesuju. Nažalost je tako. Okay. Hvala. I meni je nova godina isto kao svaki drugi dan, ali Božić... Čekam Božić, ja, to ja. Mi je vrh. Da, to... Pa, mislim, to mi je ono što glavno. Pa kako da kažem? Ok, ja samo hoću, samo kratko bicu dobijem. Samo da pohvalim, Sašku, da pohvalim Tasu, Kiju, i ostale, Mikija naravno, Milana posebno, i Andrijanu, i Jelenu, i sve vas koji ste, i naravno radnike, i sve vas koji ste, Sašku naravno, sve vas koji ste ovo seckali, seckajte, seckajte i dalje, pa kad bude kraj, bit će. Hvala vam što ste me ispoštovali. Hvala vam puno i čestitamo Žiži na tajnom zadatku. Hvala, sastanak je završen. Joj, Milice, izvinjavam se, molim vas. Ništa kažem da je Ana meni draga osoba i da ću se ja potvrditi shodno njenoj lepoti da bude poklon lep kao i ona. Potvrdit ću njenu lepotu poklonom. To je jedno, a drugo, nova godina počinje 1. januara, a slavimo kao pravoslavci po julijanskom kalendaru kasnije. To je potpuno razumno da se i Božić Bata oglasi, ali se oglasi i Deda Mraz. Znači, nova godina u čitavom svetu počinje 1. januara. Hvala. Slobo, imaš reč? Ja. Da. Meni Vera. Kako, za koga? Dobro, baš vidim. Sloba će završiti pesmu uskoro, tako da možemo da se takmičimo. Što se ne ponavlja? Vojke imaš reč. Pa, 13. Ne, u redu je, ali znači nova godina ti počinje 13. Boro, imaš nešto kažeš, Boro. Meni da, početak je jedan, nije 13. Ja priznajem onu drugu. Milane, imaš nešto kažeš? Nova godina počinje 1. januara. Taso. Ja čekam Božić. O tome ti pričam. Ne, neću da pravim kažu. Božić mi je nešto što mi je sve. Božić je. A završite. Završite jelo. Za sve. Brate, nastavite ovo da seckate. Koje god vreme. Žiža, imate reč, žiža. Koje god vreme stigne. Da kažete nešto. U koje god vreme stigne. Žiža, imaš te to kažete. Žiža. Hvala se na tu parem. Da nam bude srećna nova godina. Da se lepo slažemo, da budemo tolerantni, korektni i da budemo trpeljivi malo. Sve neka nervoza, nema potrebe. Okej, Žiža, hvala vam. Ja imam Dragici poklon, ovde mi je izašlo. I živeo vođa, mali, ovaj mali i vredan. Hvala. Pohvalila sam te. Prijatno, prijatno ljudi, vratite se posle na radne zadatke. Gotovo sam. Ma mi joj dali, ja i Tasa. Da ukradete naše velike depoje. Šta imamo pa se na mene o... Ja i Tasa i dali zadatke. Obrusio. Nisam, nigde. Ni pred kim. Gde? Pred kim? Nisam znala gde sam ja od tvoje grbnje. Nisam ga, veruj mi, reč upotrebi. Vidiš repa na zemlji, to je ostale od mace. Dobro, možeš neke prljave gaćice, nije problem. Ja. A moja, naravno. Naravno. Ja mogu supu da skuvam, ali nisam gladna, nisam gladna. Imam paštetu. Dobre. Sedim u kafiću. Razumiješ? Samo ću o tome da razmišljam. Mogu više da te se... Ja se zbog gluposti nerviram, kapiraš ti mene? Ja se ne nerviram zbog ozbiljnih stvari. Pa isto, kad gledam, oko čega se nerviram, oko čega se raspravljam, oko čega ulazim sa ljudima u neke svađe, prepirke, znači muka mi. Sve je fejk, sad ću ja da fejkujem. Napravila sam debila od sebe. Pa. Čekaj ću tanje. Gde je? Ta Saška. Ta Saški da amatore. Uzmi sipaj to, ajde. Ja jedem isto iz posljednog. Saška ino je bila pa ona prelučila u meni. Sipaj mi onda malo, daj ti ovaj kutlaču. Sipaj mi malo. Daj Marko, daj mi kutlaču za bor. Daj Niko za bor. Za bor i da se ove Marko. Znaš,
To je normalno. Brate, moje šta da ću kupiti? Brate... Ništa, brate. Ko meni sprema poklon? Mora dve kuglače se nisi. Ko meni sprema poklon? Stavi to, evo se učite. Zorana. Što moraš naravno da kupiš. Ako ima pravde, ako ima Boga, da odem kući. Bogom se, evo, kunem se. Eto, pre bi volao da vidim, eto, ako vjeruš da odem kod pokojne majke, nego napolje, ako ne ispadne sad. Bogom da se kunem. Boro. Boro, odroži se. Šta je meni malo? Unem vam se, bolje dodem bre, dok je vreme. Ne. Ja vam ozbiljnije pitam. Šta više, kome pokažem? Evo bre, Boro. Čekaj bre. Valjda ljudi, čekaj, produkcija je inteligentna. Tako. Znaju da se sprdam. A kad vidi da se sprdam, šta mi rade bre ovo? Evo. Napravili mene budalom jednom. Sa debilkom jednom. Koja nikad muža neće videti. Evo. Mene je naša da vara, da ja ženim. Što sam ja bre budala jednom? Boro, iskuliraj, bolje za tebe poslušaj. Nemoj, meni to na srcu, moram to da kažem. Ja moram to da izbacim iz sebe, ja ne mogu da čuvam sebe, ja ću da se razbolim. Čovjek kad drži nešto u sebi, on se razboli, bre. Dobro. I neću, treba se razbolim, bre. To jeste. Sprdali smo se, zezali smo se, nisam teo da je ponižavam. Više ništa. Kalkulisao sam sprdnja, zezanje, druženje, brate, da napravimo malo. Ja sam tip koji voli pravi komediju, sprdnju i na svoj račun, nek bude najgore, ali ne da me neko ponižava, bre. To sam rekao, evo, opet vam kažem, nikad u životu nemoj da se ženite i udajete na silu da vas roditelji teraju u stvarnom životu. To je znači za nauk da znate. Ništa na silu i nemojte muškarci dozvoljavati da vas žene vrte u životu. I bit ćete pičkice i govna će ti spasti. Makar nikad se ne ženili, nemojte dozvoliti. Ako budite korektni prema ženama, držite i ko malo vode na dlanu. Kada se žena je... Napolje! Taso! Dođi ovamo da jedeš na dlanu. Ali žene trebaju kad zasluže da ih držiš ko vode malo na dlanu, da budu prave domaćice, da čuvaju decu. Da poštujete svoje žene i porodice. A ne... Skini to. Kad si mi se žali. Žena da vas jebe. Bolje da raskineš. Neće se ta roditi na svetu koja će... Problem još koja god mi žena vodi, ima da je držim ko malo vode na dlanu, ima da budem pravi domaćin, da izvedem ženu i decu prava put. Pa ja znam da ti to možeš i da ti jesi takav. Ovaj ovakvi, takve žene da imam i oko macu i ovo, da mi žena takve stvari uradi. Krivi ću im se napiti bre u životu, to ne sme da se dešava bre. 80% je takvih u Srbiji i kome... Sad možda... Te bre toleranciju bre, budite bre normalni bre. Ali mi je drago što se ovo desilo da narod vidi, da naučuje neke pouke, zato je reality, realan svet. Ovo ih imaju u pravom životu. Na silu nemojte ništa raditi. Ej, Boro. Ništa na silu. A samo da ti kaže tvoja Saška, ti znaš da si ti meni dragi, da ja tebe volim i s... ...na onoga. Naravno. Mi smo pričali o tome. Ja sve to prihvatam, prihvatam sve. Ali to je za nauk, da ljudi vide, to je jedna pouka za život. Sve ovo ti je, reality, jedna pouka za stvarnost. Pa naravno da jest. Za sve. Naravno da jest. Prijatno, jedite, ajde. Mir Boži, nemojte. Zašto dolazi u kući svađa između porodice i rastora brakova? E, zbog ovakvih stvari. Kad žena ne uzme muža u prezime, kad ne poštuje muža, kad ne poštuje glavu kuće. Sve drugo je nebitno. A i muškarac treba ženu da poštuje, da donosi novac, da zarađuje, da drži porodicu na okupu. Uzmi, jedi sam. Žena će, jeste, žena će da mi... ...i muškarac. Nema susta, muškarci, glupanderi, jer i zato vam i brakovi propadaju, zato vam se žene... Pa, brate, ovo ti je 15 na mogu od jutra. Dobro razmisli šta ćeš da me zamoliš. Odete na posao ženi, da je žena ti je naređio peri sudove. Znaš li ko si, ako vodu nosi, ali... Gledao sam je ko Boga, normalno sam je poštovo. Primer daje, ništa loše, primere daje. Bane, gražu... Što je odsečao zbog tebe pred mužem si to rekla. To ne priznajem. Pa i to je tačno. To nije, ja priznam što si ti rekla. Da. Ja meni osuđujem te što si rekla, ne izmišljam priču. Pa da, ali imam dete normalan bra... A vi muškarci, šta radite vi? Pa to je još gore, bre. Šta vi radite? Da, šta vi radite? Alo, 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 ajde to ostane se, molim vas, oboje. Jedemo bre ovde, ste vi bre normalni bre, ste kršteni. Lepo je zamolio produkcija, brate, da bude neki mir. Jeste lepo, normalno je, neću se svađu, ne sam priča. Daj, pričamo normalno o tom makuću. Oko serija. Niko me puško mene nije terao. Ja sam teo šou da napravim, gde ću taj ja. Kako je uspeo Boro, pošto mi moji rad? Šta? Ovo, super, super. Banje, dole žiži jedan nož.
Čekaj sekund, brate. I prosto. Zato bi da tako uspeo. Kako vam je bilo? Naporno. Naporno je? Pa dobro, da. Divna čureća. Znači, spremat ćemo poklončić. Gdje ste? Morate nam poslati nešto pa ćemo. Merry Christmas. Do posto. No, možda, ako može da mi hvala ti. Da se sazna. Jeste, žena će da mi sprema novu godinu i Božić sa poda da mi ljušti krompir i sarmo da mi sprema. Miljane. To je radila. Žena, zamisli pravo da se sam sprema sa armom i krompir i da mi ljušti paradajz. Šta to ne smeti? Sa poda. Gdje gaze svi. Ne, nego ljuto, ljuto ne smeti. I to je što kažeš. Produkcija rekla za kuhinju nas radi ona mene da napušava ovdje, da se dere. Ljudi bili, kulturno sam rekao. Taso, koja je to kultura? Ljubite mrazilo ti do paba, donesi malo leva. Kako ženu treba da ima neku životu, da ti žena sa poda sprema hranu? Namjerno, da ti sedi tu, kulturski sedi, da ti sa poda ovako liže šargarepu i da stavljaš u supu ili nešto. Ko solariju? Kulturno ti kažem, da je lepo i normalno ti mene da napušavaš. Neće to da se desi. Sve se, što je uledena voda, brate? Ne, ja sam manjala što je bilo neko uči. Ali mi je realitno. Bre, normalni bre, idu praznici, bre, božićni praznici, nova godina, bre. Uvijek ti glas. Tad nešto gricneš i ćao. Pa ne može da se smiri. Zato što je nominovan i zato što... Ma ne, meni je to drago što sam nominovan. Ali neću da budem nominovan, i mi je drago da budem nominovan, izolovan jedan dan i da me vrate ovde. Kad sam već nominovan, daj, idem kući, bre. Naspi šolju, popiš, popiš. A što da ne idem? Šta sam ja, koji kurac? Imaj Tanja. Znaš ovdje ko je bitan, bre, Maca, Jelena i ovi koji će, to su ljudi bitni ovdje, ja to poštujem i čao zdravo. Koji držaju reality, Maca. Maca nek uzme nagradu jer želim joj svu sreću, pustite me, idem kući, bre, ljudi, kome ja da pravim ovdje, da budem ja statista nekoga. Ko znaš da će dobro desiti? 4 mjeseca sam statista, dosta je bilo. Pa znam. Boga mi 3, počte jak 6. decembra. Tako klizak. Ti si dobra sa Jelenom. To mi ima veze. Ima veze. Mene to ne zanima. To što si ti sa njom... Ja treba da se naljutim. Ja treba na tebe da se naljutim što mi pričaš s njom. Što ti normalno druži. Što ti moje dijete. Mislim se ja s Milanom... Šta ti je čovječ? Došao sam sam, za sebe. Ne briga, ne može meni nikom. 12 dana. Nek ta se sedne tu, ja sam. Tako? 12 dana. Kud? Pogledam, ne gledam. Marko pravi super, gaš. Može ta kutlača, boki? 12 dana. Samo svi pa je ovako. 12 dana, 4 mjeseca prolazi. Evo, Marko. Kud pogledam, ne gledam. Da mi zamišljam. Hvala ti, Anđi. Pa ti vidim, je to okej? A? Da, to mi je okej. Probaj pa. To ako ćeš ovo, ako neće reći. Tako ću. Taci. Ajde. Nema ako hoće mi glasati. To je pompa, stvarno zanimljivo. Nemojte ako žene zagljuju na ti, nisi svestan toga. I da bi kao ono, lepo ti s njom da se ženiš i to. Ne, zalečite se u životu ljudi ko ne na 6 puta. Mane, imate i kod nas. Žao mi je samo žiđa što ne smije ljuto. Pa verila si se i raskinula si. Uverila sam tebe da ono kupio ti prsten mali. Tako je. Da si moj ti sipaj sam. Da jednom ti praviš da bude srećan. Nemojte to praviti ljudi u životu, molim vas. Nemojte na silu se žena. Neki put 5 dana mi treba, neki put 6. Zavisi kako kad. Treba 2 pakovanja. Pa 2 pa. Pa imam ja već 2. Koliko imaš pakovanja? Koliko ima komada u jedno pakovanje? Ne, jedno sam potrošila, sad mi 4, a drugo imam još možda 5 komada. Sad ja poslije, treba si prvo moje pa njegovo, poslije Marko, ovo neće biti učin. Dašak na južnjak, ovo je tvoj. Ništa nije pisalo, ni koliko ljudi, ni ništa. Ništa? Ne znam, stvarno, nikad nisam dobio. Jeste još ženjen? Nisam. Bio sam oženjen, pa sam se razveo... U reality. Posle 15 dana reality. Razvila se, stiglo mi tu, treba otišao tamo, potpisao razvod i nisam više u braku. Varao ženu ovdje na ovoj zadruzi i ostavila me. Ali kad sam bio sa njom u braku, bili smo oko 4 godine, nikad je nisam pitao. Ja uvijek vidim nešto, razumiješ,
nervozan, ne znam ni šta je bolira. Još to laši. Nikad nisam znao kako je to šta to znači, iskreno. Nisam pričao nikad. Meni je glupo bilo da pitam iskreno to o menstruaciji. Nekako, prije mogu s tobom da pričam nego sa ženom. Nekako mi sramota me ženu da pitam šta stavljaš to dolje među noge.